I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa W ljudi. Danas pričamo o tome zašto sam ostao u Asusu, šta se to promenilo, zašto nisam nigde otišao i koji su nam planovi za sledeću sezonu, tako da, ajde prećemo odmah na temu. Ostao sam u Asusu, videli ste klip koji je neverovatan, znači svima sam pokazao i na streamu i na svom kanalu, znači najava za novi tim i za novi roster, to je stari roster, plus rookiezi Asusa, to je za novu sezonu i bijela je, ja mislim, onako baš dobar, da se ne lažemo. Tako da, tu sam da ispričam zašto sam ostao i šta se to promenilo. Tako da, ovako. Znali ste sami, rekao sam na jednom streamu da najvjerojatnije idem u Rusiju. I to je zapravo bilo tačno. Za jedan od timova u Rusiji sam rekao da. Oni su me baš želili, to je dva tima su me baš želili, borili su za mene. Taj bolji tim, što se tiče samih igrača, sam rekao da i pristao da hoću da igram sa njima. Samo je ostalo još da se vidi šta se to dešava sa ruskom ligom, oko financija, oko toga kakva je liga i ostalo. U međuvremenu, ja sam izašao iz Asusa, krenuo sam tražim igrače za Asusa, kako se da, koji će igrati sljedeću sezonu IBL-a. I ono što mogu da vam kažem je da sam imao prevelikih problem da nađem dobrog džonglera, pošto svi džangleri su skoro otišli iz lige i oni koji su i ove bili dobri nisu nešto bili pretjerano zainteresovani da igraju za Asus, dok sa druge strane u ruskoj ligi kako se zove, su objavili da će biti mnogo manje para od strane Riota, ugasili su Challenger Series, smanjili su budžete lige, smanjili budžete timova i timovi su prestali da ulažu. I sve to što se desilo u Rusiji, pogotovo neko veliko sranje kod njih, je meni onako u glavi presekao, plus malo i Bruno, što me upucao malo na nostalgiju, pa sam gledao i neke klipove i ostalo, da odlučim da ostanem u Asusu. E sad, neki bi rekli, gdje boli me, pičko, glumiš nekog bajer, kao ti si sad kao ostao veliki zbog nas, u stvari si izduvo, to jest, ispušio na svakom tryoutu, što apsolutno nije tačno. Imao sam dosta tryoutova, dosta, nisam imao dosta. Imao sam neke tryoutove ponude, tražili su me dosta italijanski timovi, portugalski timovi, Portugal i Italija, mislim da to je ista liga, i oni su u ranku IBL-a, tako da sam njih automatski odbio, nisam trebao uopšte idem na tryout. Imao sam jedan tryout za koji sam zaista želeo da odem u taj tim, a taj tim je bio Vitality Academy. Međutim, tryout je bio mnogo čudan. Znači, gledali su replay gameova, to jest gledali su gameove 3 minuta sa zakašnjenjem, jer su bili u spectate modu, i slušali su nas live po 2-3 minuta kako mi pričamo, a bez da vide šta se dešava u gameu. I bilo nas je tipo 80-oro. Ne, bilo je više, to je samo prvi ciklus je bilo 80 ljudi. Tako da u suštini mnogo je loš bio organizovan tryout, ne kažem da je opravdanje, nisam igrao sad savršeno, sigurno me nisu primili. Tako da to je tryout koji sam ispušio i to je tim jedini za koji sam zaista želeo da igram. Imao sam tryout za španski tim koji su me hteli, dali su mi dobru ponudu, međutim, bilo je problem oko toga da sam iz Srbije da se sredi viza i nisu bili sigurni da oni umeju to da mi srede. I oni su mene pokušali da uvere posle da oni mogu to da sredi taj tim, u taj tim bi išao sa limitom. I oboje smo dobili ponudu, roster uopšte nije bio toliko loš, međutim, jednostavno sam morao da presečem i da kažem ne. Iz prostog razloga što sam mislio i dan danas mislim da bi mi sjebali vizu i da nigde ne bi otišao. Dva ruska tima, jednom od njih, eto to sam već ispričao. Imao sam jedan turski tryout, međutim to je bilo samo tri partije. Na bum, 2 dana pred kraj, da eto kao vide nešto. Ali su se odlučili za drugog džanglera kog su već imali na tryoutu, tako da, da. To je to u suštini što sam ja imao ljudi od tryoutova i nažalost, negde sam se nadao da posle top 4 EU Mastera da ću imati mnogo više tryoutova, mnogo više razgovora, ali nisam i sa druge strane sam okej sa tim. Kapiram zašto, znam šta trebam da promenim i mnogo mi je drago što sam ostao u Asusu jer ću moći da radim i YouTube i moći ću da igram sa svojim dragim onako, osobama i Luka i Bruno i Dino i Nemki, imamo već onako neku, kažete, malu familiju koja se zove Asus. Tako da, plan je da ostanem,
i ostali smo, dogovorili smo se svi zajedno, Dino je isto odbio neke ponude, Lukez je isto imao polu neke ponude, čekao je da li će da ih odbije, neće da ih odbije. Bruno je isto imao ponudu za Rusiju i svi zajedno smo onako napravili dogovor da ostanemo i da probamo da osvojimo ponovo IBL i da se ponovo pokažemo dobro na EU Masteru, tako da to nam je plan. Ja se nadam da ćete vi da navijate za nas, da ćete gledati brata Dabrima kako kida u sledećoj sezoni IBL-a. A mi se vidimo u sledećem klipu. Peace. Crossing county lines just to make my name in the city. Took everything, put it on the line, 'cause I never break.